Da, prvi utisak je da sam veoma zadovoljan izgledom ulice. Nadam se da su zadovoljni i meštani koji ovde žive i koji će ulicu najviše koristiti. Da podsetim da smo ovo gradilište obišli kad su radovi počeli negde krajem marta. Obilazimo ga sada da vidimo kvalitet izvedenih radova, mada ima još negde 20-ak dana do završetka. Potrebno je ovde uraditi saobraćajnu signalizaciju i na potpornom zidu ćemo uraditi zvučne panele. Ovo je bilo dosta zahtevno gradilište, negde oko 220 metara samo potpornog zida je urađeno. Potporni zid koji je sprečio dalje klizanje terena i ulice, potpuno novi asfalt, urađena je nova vodovodna mreža i u glavnoj ulici Ruzmarina i u bočnim ulicama. I ovde će, kao što sam rekao, biti još neke sitnice kao što je saobraćajna signalizacija, zvučni paneli itd. Nadam se da ćemo, kada bude gotova potpuna ulica, još jednom doći ovde da vidimo kako je finiširano. Što se tiče drugih radova, da podsjetim da su trenutno počeli radovi, očekujemo u neko dogledno vreme asfaltiranje puta Belski most, Belski krst. Da podsjetim da smo to jednu deonicu uradili prošle godine i obećali da ćemo da nastavimo. Sad sam ovde sreo jednog radnika koji mi je baš rekao da nisu verovali u obećanja da ćemo nastaviti put ka Gostuši. Ali to je još jedan dokaz i potvrda da ono što obećamo i uradimo, dakle trudimo se da ne dajemo obećanja koje ne možemo da ispunimo. To će biti zaista dobar put jer će od centra Pirota do Gostuše moći da se dođe asfaltom. Ko je to mogao da zamisli pre nekoliko godina da će kvalitetno i brzo doći do Gostuše? Radi se ulica 7. juli koji možemo da kažemo da je tu negde blizu centra grada. Bio je kratak zastaj radova, sada su radovi ponovo počeli da se odvijaju. Biće uređenja zelenila, parking površina i kompletne ulice. Rade se još neke ulice u gradu, tek se očekuje novi investicioni ciklus, pošto su javne nabavke prošle. Očekujemo nastavak Ćirila i Metodije i još mnoge druge ulice. Biće ovo dosta zanimljiva i, da kažem, ambiciozna građevinska sezona. Pre svega da izrazim veliku zahvalnost na razumevanju gradskoj upravi. Mislim da smo prevršavamo radove na rešavanju jednog velikog problema koji je bio noćna mora i svih meštana naselja. Znači, praktično ovo je ostvarenje jednog sna koji pre 3-4 godine je bio samo san. Koristim priliku isto da se zahvalim i firmi koja ovo izvodi, koji su ljudi su radili pod svim vremenskim uslovima, a ujedno i kvalitetno i poštujući rokove. To je specifično naselje s ovim sokacima. Mi ovo rešavamo sad ove horizontalne ulice. Imamo još jednu, nadam se, do godine ciklama i onda krećemo sa ovim ulicama. Mislim da ja znam kako je to ranije radeno, to su utovarivači su vukli valjce, valjda će ove firme da se snađu i da zadovolje naše potrebe.